Ćao svima, evo nas ponovo. I došlo je vreme da vam uradim update za tag Potroši 5 do 1. maja, pa hajde odmah da se bacimo na posao i da vidimo koliko sam napredovala. Prvi proizvod je ova krema za ruke iz Oriflame sa jabukom i cimetom. I pre sam stigla do slova A sada sam potrošila negde do ovde. Jako mi se sviđa ova krema i kao što sam već spomenula u decembarskim favoritima, jeste da nije toliko gusta, ali opet miris me je kupio, tako da obavezno probajte ukoliko uspete da nađete. Sledeći proizvod jeste krema za stopala iz Avon Footworks kolekcije sa lavandom. I sad se ona sve... Bravo! I kao što vidite, pošto je bila u neseseru, sve se strušila na jednu stranu, ali eto, potrošila sam otprilike pola od onoga što sam vam pokazala prošlog puta i jako mi se sviđa jer je sada ipak bila zima i jako lepo neguje stopala. Zatim prelazimo na Essence Bronzer Sun Club kolekcija za plavuše. Ovo, znači ne verujem da ću stići do 1. maja da potrošim jer imam mnogo i stvarno sam se trudila i danima kada se nisam šminkala i nisam išla nigde da ga što više stavljam i ne bih ga potrošila, ali eto, vidit ćemo. Zatim prelazimo na lak za jačanje noktiju, odnosno tretman iz Evelina, ovo je 8 u 1 i on je isto bio u neseseru, ali recimo dotle sam stigla i nadam se da ću uspjeti skroz do kraja da ga potrošim jer znate onako kako se lak na kraju skusti, šta god, i onako postane bez veze, ali eto taman mi se pogodilo jer sam krajem januara sekla nokte skroz do mesa i onda sam samo ovo koristila. Ne bi li mi ojačali i porasli što pre. I posljednji proizvod jeste ovaj Balea Bello sa jabukom i cimetom, naravno. Dakle, njega sam baš dosta mazala dok sam spremala ispite i prošli put kada sam vam pokazala, tada je bilo ono samo što sam ga kupila, ali eto, vidite da sam ga dosta potrošila, otprilike pola, tako da ne sumnjam da ću stići da ga potrošim do maja. I to bi bilo to za ovaj klip, možda ću snimiti još jedan update, ako ne, onda ćemo vidjeti konačni rezultat tamo krajem aprila, početkom maja. Nadam se da vam se dopao, pa se vidimo u sledećem. Ljubim vas, ćao!